to. Evo ovuda, možete ovuda. Evo ti ovuda. Može, što je ovo? Sve im je nekih 20 minuta. Izdravili smo izgori. Ajde, ne bojete, da mi što ćemo prvo govoriti. Ja sam prijatelj u Kotoru, imam 20 kustava. Ja vas i navijaj. Ne treba. Molite, spasi Crnu Goru, spasi nas. Ako vi nećete, vas 20, 30. Ola, brate, ajde. Ajde, brate, ajde, brate. Jesu, ali nije treba doći ovdje. Nije se trebao da dođeš danas ovdje. Banja, Banja, nije se trebao da dođeš ovdje danas. Banja, Banja. Vi ste proizvod svega ovoga. Vi! Banja! Vi! Vi!